Kada će biti rekonstrukcija trga, doma, vojske i ulica Knjaza Miloša? Rekonstrukcija trga, rekao sam, javna nabavka će biti raspisana vrlo brzo. Rekonstrukcija doma vojske, čim nam daju zeleno svetlo iz Ministarstva kulture, s obzirom da je prva tranša kredita uplaćena od strane Evrope, kredit je usvojen u Skupštini, i čim nam daju zeleno svetlo, krećemo raspisivanje javne nabavke, a deo ulice Kneza Miloša između Solitera i Golemog mosta će biti rekonstruisan tokom ovog leta.